Ćao drugari, danas snimam vlog koliko 10 eura, šta tebi kupi 10 eura u Egiptu. Znači Egipat je prejeftin. Danas smo išli skoro 15-20 km u taksi, ispalo nama 200 dinara, znači 110 džine. Znači, evo vidiš ovdje nema pešački prelaz, nikad nisam vidio pešački prelaz, znači ne postoji u Egipat pešački prelaz. Prilaziš u ulici, prilaziš autoput, samo trčanje. Evo ga ovaj javni prevoz kod njih. I sad ćemo da vidimo javni prevoz. Nadam se da neće nam ukrasti kameru. Idemo na neki opasni krajevi. Žrtvovat ću se ja za vas. Sad smo javni prevoz kao što je ovo. Zamislite koliko taj javni prevoz košta. Brate, košta 20 dinara vožnja pola sata. Znači Egipat je totalno jeftini klub ako živiš kao domaćin ovdje. Ovaj vozi bez kaciga. Pazite, moram da vam kažem nešto. Mi smo seli napred, pored vozača i mi smo platili VIP 9 džine, znači ti je skoro oko 18 dinara. I pozadi plaćaju 5 džine, znači 10 dinara samo pozadi plaćaju. Ide na mjesto gdje smo mi, a mi smo seli VIP. I potom ja biznis klasa, Da vidite kako je udobno putovati biznisu. Pitao sam ga sada, njemu treba 3 dana rada da bi zaradio tih $10. Stigli smo ovdje erija gdje ćemo mi sve da radimo i da snimamo. Prvo smo došli do ovdje suši, da vidimo koliko košta suši, jedan suši. Jedan komad košta 20 dinara. Znači uzeo sam 2 komada za 40 dinara. Evo, brojiti sa mnom, znači beskonačno ćemo da kupujemo stvari za 10. Kupit ćemo stvari za 10 eura. I love Serbia! I love Serbia! Svi su cool, ali isto mora da se pazi da mi neko ne isčupa kameru, zato moram da držim kameru blizu u face, izvinjavam se već. Mora da se gleda okolo, mora da se gleda tu, dosta stvari, da znate. Oj, sushi! Street food sushi, a? Dobra, mnogo je ukusno. Kurac ukusno. Dobra, ono. Ne možemo da radimo reakcije ovdje. Evo, svi se slikaju sa mnom, gledaj ovo. Misle... Ljudi, ovdje, brate, za bacanje, ono, otrov, majke mi, ono, moram da bacam. Ne znam koliko to dugo stoji, ali ovaj za otrov 100%. Sad ćemo da uzmemo neki žus, ima pomoranže, ima sve, za 40 dinara neki žus, ono, sveži, razumiješ, ono. Ljudi, ovdje je mnogo zabavno, razumiješ. Ljudi su mnogo cool ovdje, mnogo su zabavni, mnogo su, ono, pesek, brat. On gleda kameru, kaže, jel ovo kameru kao priča i pozivi, kao... Ja rekao da, kao koliko košta, ja rekao $100, ono, ali kamera 1000 eura, brate, pokupit će mi ako budem ja rekao. Ako budem rekao to, ono ime da mi juri da mi pokupi to. Gledaj ovaj žus, brate, da probamo. Sve ćemo, mi koliko stvari ćemo da probamo i ja ću da se otrujem, bukvalno. Ljudi, ne znate vi koliko mene to zabavno. Evo gledam, ja šetam na pijaci, ne mogu da slikam puno ljudi. Mnogo je sladak. Ovo je mnogo odvratno, gledao. Samo da ga ne povredimo, mi nećemo da bacamo pred njega, znaš, zato ćemo odaljivali. A ovo bacat ćemo. Dobro, ovo je za otrov, ne smemo mi puno da... Sad ćemo da probamo. Ovdje je šavrma, je kažu da najjači ovdje, u ovom kraju, ljud kraj ovdje. Uglavnom, sad ćemo da probamo šavrma, košta skoro oko 40 džini, znači 80 dinara. Znači, zamislite vi to šta ćemo mi da radimo sa još 10 evra, znači 1200 dinara. Nadam se da neće se otrovati
ali ja ću da jedem malo i posle toga poklonit ću negdje. Znaš, ljudi ovdje baš ništa nije za jelo, brate. Sad je stigla čavirma, zamisliš za 40 dinara da vidimo na šta to liči, brate. Ovdje smo uzeli, Bog zna, možda je kerove su nam pečeli tu, neki magare neki. Mada je magare skup. Gle, ovo, čekaj. Ovo je podijelio na dva dijela. Bukvalno ima malo piletina. No. Nije lošo. Ajde da završiš u bolnici. No, pravi. Zaki ona. Kod. No, zaki je okej. Ovo je majonez. Ovo je beli luk sos. Beli luk. Garlic. Nije lošo. Možda ću preživjeti. I još, ostalo mi je još malo. Ja sam došao da hranim mačku, a već je neko došao nju da hrani. Gledaj, ovo je mala maca, ko smo ju vidjeli. Ima neko ko hrani mačka. Ajde, jem. Gledaj. Dao sam ovo malo. Da jedim. Nema lepe žene uopšte ovdje. I oni žene uopšte ni idu teretana, niti ima fizikala, niti ništa. Ovdje je Srbija raj za žene, a Egipat je pakao za žene. Znate, ovo je Coca-Cola Zero i dve Coca-Cole su 40 dinara. Znači, uzeli smo dve Coca-Cola 40 dinara, da znaš. Sjeli smo ovdje na kafu, gledaj ovdje kafić. I ovdje naručili smo nargilu. Nargila je ovdje je 15 džini, znači to je skoro u dinarima ti 30 dinara, znači tipa 0,30 dolara, znači 30 centi ono fazom. I isto smo naručili jedna kafa i kafa isto 30 dinara, da znaš ovdje. Ja za sad nisam potrošio, ljudi, za sad nisam potrošio 200 dinara. I znaš li šta sam ja sve kupio, brate, ono, glupo me stigla nargila. Inače, ja ne pušem nargila, ali samo čisto da da vidim koliko košta i da probam. Ste vidjeli, nema... Malo, nešto malo. Ja inače ne pušem nargila, znaš. Ljudi koji prate znaju da ja treniram. Ja njima dam bakšiš 10 dinara, ali oni su mrtvi srećni. I onda postanem baša, kao najbolje gazda na svijetu postanem. Stigla je kafa za 15 dinara. Ćemo probamo kafa za 15 dinara. Da, možda ću dobro. Starbucks, bolje od Starbucksa, brate. Ovo je jeftinije nego Timo. Ovo je hoće da kupi za telefon, ono da snima. Mike, svetlo, ovo, sve ovo za 10 eura. Gledajte ljudi, kupio sam za telefon držač i svetlo i Mike poklon. Zato što mislim da on ima potencijal za YouTube. Kafića, gledajte ono, svega. I sad ćemo da pitamo koliko ovdje je frizerski salon, koliko ima. Je 200 dinara je šišanje. Ću na kraju da se šišam, ali ovdje je šišanje 200 dinara, ljudi. Brada, šišanje i to za 200 dinara. Ljudi, ovdje ne možeš da potrošiš 10 eura, bukvalno znači. Kafa na pesku za 30 dinara. Evo, sad ćemo da kupimo kafa na pesku da probamo. Može? A? Ja, šef, kif ti amela, gleo. Gledaj kako ona to radi. Čekaj. O, evo ga, šef. Pa, maselama. Mnogo je toplo, brat. Gledaj ovo. Mnogo je toplo. Ovo je za bacanje, samo da probam.
Ali iskreno ovaj djeluje ok, znaš, ovaj djeluje ok, ispred tebe je napravio, sve to možeš da vidiš. Vidi ovaj kafa kako izgleda. Puno pjena, kao da piješ pesak, brat. Ono, njihova kafa meni je ružna. هاي انت شو منا الكاميرات الحين؟ هناك؟ مبسوطة؟ Ovdje je sve na podu, a jalanđar, jalan. Gledaj šta ću da kupim. Ovaj misvak. Ovaj za 30 dinara. Čistim zubi. Onda imam beli zube. Da mogu da se ljubim. Ljudi, ovo je za 400 dinara. Zamisli. Da li radi? Fizer? Evo radi, brate. Vala radi. Mašine za 500 dinara, 600 dinara, nove, totalno. Znači ovdje Egipat je ludilo, a to ovdje je ludilo. Evo, ovo je iza mene najpoznatije mesto da se jede slatko u Egipat. Zove se Bilaban. I ukupno nama to je izašlo skoro oko 150 dinara. Znači 1 euro. 1,30 tako nešto euro. Ljudi, ja ne mogu da potrošim 10 eura ovdje, znači ovdje je ludilo. Kaman. Ljudi, uzeli smo, Ato pita nas, vlogar, on mi pratio sve vreme, međutim, pošto izgledam strašno, i nije mogao da mi iščupa kameru. Drži mi je čvrsto zubima i noktima. Gr sa nutelom, gledaj. Čutimo, a? Kako ovo dobro. Je labubu mango. Ne znam šta oni zovu, mnogo čudna imena, glupa, trendy imena. Ovo je za otrov, ali miriše dobro, miriše stvarno kao mango. Evo ljudi, sad ćemo da probamo labubu mango i burger. Moramo da nosimo rukavice, gledaj. Nije rukavice, ne znam kako oni zovu. Gledaj ovo. Evo ga. Sad ćemo napraviti masakr. Ovdje i burger ima Nutella, ima pistači i ne znam šta još ima neke čokolada i neki hleb. Gledaj, sad ćemo da vidimo. A da nam je harim da? Da. Samo fina kad im pop. Toga. Kako, ovo je stvarno dobro. Pazi, Bilaban ne može da se otruješ. Bilaban je mnogo poznat. On ne može da se otruješ kod njega. Zato što roba oni samo prodaju u lokalima i oni dođu svaku jutru. Kao u Srbiji pekare, oni dijeli njima roba. I njima to dijeli roba. Gledam. Labubu. That is labubu. Ovo je ukusno, realno. Listen. Clear. Clear. Mamãe. Namaya, hina. هذا دي مانجا ساكنة بس أقول مانجا. Gledaj ovo. Ovaj mango, komadi, znači prirodno manga. Ima neki šlag, a ima neki tarta, šta tarta? Neki torta, onaj, za tortu, ono, ne znam. Otkud znam, neki testo za tortu, i onda, realno ovo je okej, znaš, može jastivo, može da se jede, znaš. Evo ljudi, sad idem kući sa ovom, gledaj. Ja ću da poginim, brat, sa ovom poginim, gledaj. Idemo, bre! Idemo! Ovo Egipat je lud, brat, idemo!
Brkamo se, ajde!